Zdravo ljudi, evo nas u novom klipu na Hello Vlog kanalu i danas idemo na Balkan Tube Fest. Sa nama je tu i Boris. I uputili smo se ka tamo, logično. I hajdemo da krenemo. Tu je sa nama i moja mama. Aha. Evo je. Bez mame ništa. Sad ovo kratak vlog pre nego što dođemo do Sava centra. Da, i tamo ćemo da isprobamo one naše pištaljke, da. Možemo čak sada. To ću ja da stavim. Sad. Dobro, dosta. Eto ga. To ćemo tamo da sviramo, možda nas čuju. Pivamo, navijamo, bre. Ne znam da li dozvu. Inače, tamo ćemo snimiti možda klip jedan. Uglavnom će biti dosta slika. Zato što pištim nešto, ali dobro, nije važno. Zbog baterije sigurno. Vidimo se u sljedećem klipu. Da, to je bilo to i vidimo se na Balkan Tube Festu. Ćao.